Možda sam mogla postići nešto više, ali to ne bi onda bila ja. Stavim 5-6 oko sebe da me pokušaju udariti, a ja neću nikog udariti. I dan danas, ja znam, kad stisnem i kad pesa se čuje dobro, kad... 10, bravo. Jel stvarno? Ne mogu da vjerujem! Kakav ovom kvizu, mi trpimo sve. Show svakog ponedeljka od 20 sati i 15 minuta i subotom u 18:30.